Poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Polako odmiče ovaj kišovit dan u Pirotu, nekako smo se opustili i uživamo u lepom vremenu, međutim maj je nestabilan. Ali ostanite uz nas kako biste bili dobro informisani i nadam se da ovo loše vreme neće uticati na raspoloženje. Moj vaš današnji gost Miloš Solić, zamenik gradonačelnika Pirota, jedna od tema infrastrukturni radovi i završetak rekonstrukcije Doma vojske. Ovo je jedna od najvećih infrastrukturnih investicija Pirota u posljednjih nekoliko godina. Pričat ćemo i o rekordnih 125 miliona dinara za redovno održavanje puteva. Ovu informaciju saznajemo od direktora javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Govorit ćemo i o uspesima škola, najaviti eko konkurs deponije. Danas drugi dan Šarenijade osnovne škole 8. septembar, posjetili smo i tu manifestaciju i uvijek je lepo druženje sa decom, ali najavit ćemo i predstavu za koju vlada veliko interesovanje. Koliko saznajemo, već pola karata je prodato ili rezervisano. Dolazi nam predstava Neki to vole vruće. Vidjet ćete detalje tokom emisije. Idemo na vesti dana. Rekonstrukcijom zgrade Doma vojske grad Pirot dobija moderan prostor u centru grada. Rekordnih 125 miliona dinara za redovno održavanje puteva. Za mjuzikl Neki to vole vruće Niškog pozorišta veliko interesovanje ljubitelja pozorišne umetnosti. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Nikad dovoljno prostora i vremena za priču, u stvari mi se gotovo svakodnevno viđamo, imajući u vidu da se mnogo toga radi, da se dotaknemo i Doma vojske. Svi smo negde znatiželjni, mi imamo tu privilegiju da povremeno sa vama i sa vašim kolegama iz gradske uprave i obiđemo gradilište, ali svi ostali gledaju to negde tako s polja i pitaju se dokle se stiglo, pa da čujemo dokle se stiglo i kada možemo realno očekivati da taj objekat bude pušten u funkciju, ako može to tako negde da se definiše. Da, sa ponosom Doma vojske, odnosno rekonstrukciju Doma vojske, nazivamo jednim od najvećih infrastrukturalnih projekata u oblasti kulture u Srbiji. Mi sa velikom zahvalnošću gledamo na vladu Republike Srbije koja je eto, izašlo u susret nama da onaj objekat koji smo kupili odavno od vojske sada renoviramo i zaista stavimo u funkciju svih građana Pirota, ali pre svega ustanovama kulture, udruženjima građana koje se bave kulturom, ali sa druge strane i razvoj IT sektora. Kasnije ćemo još jedan deo na prvom spratu upotrebiti za druge stvari, još uvijek razmišljamo o tome. To je projekat koji je vredan preko 520 miliona dinara. To je projekat koji sagledava mnoge probleme koje smo imali u tom objektu, pre svega problem curenja plafona, problemi podzemnih voda, otpadanje fasade i tako dalje. Zaista mislim da Pirot treba da dobije jednu od najlepših biblioteka u Srbiji, pre svega, zato što je to, kako da kažem, na tom prvom spratu centralna... I na mnogo većem prostoru, tako? Na mnogo većem prostoru i da to sa druge strane bude jedna savremena biblioteka. Vi znate da smo mi nju izmestili na bazenu privremeno, delom. Ovaj deo je u ovom pozivnom odeljenju. Na prvom spratu moram da kažem da već radimo sa IT kompanijama koje su u našem startup centru, pri ZIP centru u Pirotu. Tamo već ulazi jedna kompanija koja ima više od 33 zaposlenih, ja mislim. Dakle, tu se na tom prvom spratu privode kraju radovi, sad je neko unutrašnje uređenje aktuelno. I zaista mislim da ćemo mi IT sektor razvijati zajedno sa tim kompanijama. To su neke vrste javno-privatnih partnerstva koje, da kažem, istini za volju, pošto se
kolaju razne priče po društvenim mrežama, niko nije tamo besplatno, svi oni uredno plaćaju sve troškove i kiriju i tu će grad Pirot prihodovati. A na onom prizemlju mi ćemo imati smeštenu turističku organizaciju. Imaćemo jedan... Da, oni zaslužuju da dobiju veći tako prostor. Tako je. Pa mislim da turistička organizacija već treba da ima i neki izložbeni prostor koji će biti tu u centru gde će mnogi turisti moći da dođu i da kupe neki suvenir, da imaju suvenirnicu, da imaju malo više prostora. Tu ćemo imati jedan predivan multifunkcionalni prostor gde je bila ona stara kafana i tu želim da odmah sprečim bilo kakve insinuacije ili priče, ne, to neće biti ugostiteljski objekat koji će biti iznajmljen nekome, to samo pričaju oni koji imaju zlu nameru. To će biti jedan multifunkcionalni prostor gde će u jednom trenutku moći da bude čitaonica, ali sa druge strane, ukoliko nam je potrebna panel sala, velika konferencijska sala, to će služiti za to, to je jedan od najlepših prostora u gradu i naravno da će biti u funkciji svih građana Pirota. I naravno, jedan od najvećih projekata, to je onih 1.000.000 eura koje je gradonačelnik na sastanku sa tadašnjom premijerkom Anom Brnabić obezbedio. Lično sam bio prisutan na tom sastanku. To je, dakle, u prvoj fazi bilo planirano rekonstrukcija Doma vojske bez velike sale. Mi smo sad ubacili tu salu da imamo salu sa više od 600 sedećih mesta, pored renovirane sale u Domu kulture. A dole u podrumskim prostorijima planiramo da izađemo u susret nekim sportskim klubovima, verovatno plesnim klubovima, ali ćemo najverovatnije imati muzičku sekciju. Sa druge strane, ustanove kulture će dobiti svoje depoje koje također zaslužuju tu u centru grada da imaju pri ruci. I smatram da je to nešto što će nekako zaokružiti celu priču. Nastavljamo tu, imamo energetsku sanaciju Doma kulture, također ne mali projekat koji se uveliko radi. Ja mislim da je tu krajnji rok za Dom kulture 20. jun da bude završeno. Kod Doma vojske, da se vratim na to, mi sada imamo, kao što i sami znate, novu vladu gde su dva ministarstva sa kojima sarađujemo na ovom projektu dobila nove ministre, to je Ministarstvo kulture i Ministarstvo za kapitalne investicije. Ti novi ministri će verovatno uključiti neke nove saradnike sa kojima treba da se upoznamo. Iako Dom vojske deluje kao da je maltene završen, unutrašnji radovi su i dalje u toku, naročito u onoj sali koja je i kasnije počela. I ja se nadam da će i jedan i drugi objekat biti svečano otvoreni u toku leta. Šta biste možda izdvojili još od krupnijih projekata? Postoji li nešto u najavi što možemo da kažemo da je izvesno i da će biti možda, mada eto i gradonačelnik je napomenuo onog dana kad smo pričali o putnoj infrastrukturi za koju se izdvoja, ako se ne varam, oko 600 miliona, najavio eto Berilovac kao jednu od značajnih investicija u tom segmentu. Šta je ono što je možda nepoznato javnosti ili mi je to nekud saznamo? Pa evo, ukratko samo da rezimiramo. Znači, mi trenutno imamo obustavu saobraćaja u ulici Milovana Manića i Save Kovačevića. Tu zaokružujemo jedan koncept koji smo krenuli izgradnjom kompleksa otvorenih bazena. Prošle godine mislim da je više od 50 miliona dinara uloženo u sve one parkinge kod gradskog stadiona. Sada se ulaže 36 miliona za izgradnju tog kružnog toka, rekonstrukciju celokupne ulice do Ljubavnog mosta, znači sa jedne strane ćemo imati behaton, zelenilo, sa druge strane parking. Mislim da je 210 parking mesta ukupno grad Pirot dobije na tom potezu. Videli ste i sami što je bilo prošle godine. Mi smo imali rekordnu posetu u smislu da nismo toliku posetu očekivali ljudi za prvu godinu i to je prilično bila gužva tamo. Mislimo da ćemo sad sa ova dva parkinga tu gužvu smanjiti, saobraćaj tu u tom delu ubrzati. Znači, kad kažemo ubrzati, da ne bude zastoja. Sa druge strane, imali smo dugogodišnji zahtev stanara u ulici Stevana Sremca i tu moram da razjasnim neke stvari, jer se na društvenim mrežama svašta pojavljuje. Stanari zgrada su zvali da prijave problem drveća čiji koreni izlaze iz betona, iz parkinga, gde se ljudi povređuju, automobili oštećuju. Grad Pirot preko 1000 i 1100 stabala, zavisno od godine, zasadi, znači u samom
gradu i mi uopšte nismo tu došli da uništavamo zelenilo, već da odgovorimo na zahtev građana kako se ne bi više povređivali i da uredimo nove parkinge i novu zelenu površinu. Dakle, o tome se radi u Stevana Sremca, to je isto, su nama uređenja prostora oko zgrada prioriteti i bit će i prioriteti nadalje. Sa druge strane, grad Pirot i dalje vodi onu politiku da koliko racionalno iz svog budžeta može da obezbedi za infrastrukturu, toliko obezbeđuje i putem drugih projekata. Nadamo se, mi smo potpisali ugovor da krenemo sa realizacijom velikog projekta LID, gdje ćemo takođe imati prilike da uređujemo i ostale prostore ispred zgrada u urbanom naselju. Sa druge strane, tu imamo u planu i rekonstrukciju glavne ulice, što je jedan ogroman projekat. Pomenuli ste kanalizaciju u naselju Berilovac, možda za nas najvažniji projekat ove godine, kako i sam gradonačelnik rekao. Ulica 46. divizije, ulica 8. septembar u okviru naselja Senjak. Takođe, putna infrastruktura u selima, sve ono što smo sa građanima razgovarali u proteklim godinama, to ćemo i da ostvarimo. Međutim, ono što želim vama danas da najavim, to je veoma brzo, čak možda i do kraja ovog meseca, jedna velika konferencija gde ćete biti pozvani svi vi novinari koji pratite rad gradske uprave i lokalne samouprave, ali možda i naši partneri, možda i nacionalni mediji koji to prate, naši partneri, kada kažem, mislim na donatore koji su pomogli, želimo da promovišemo 20 najvažnijih projekata koji će od ove godine u naredne 4 godine biti realizovani. Želimo da promovišemo dobre stvari, one koje će promeniti lice grada, jer mi lice grada menjamo svaki iz godinu u godinu. Sada želimo da napravimo jedan plan koji je sastavljen isključivo iz potreba građana na različite načine. Dakle, imamo velike projekte u okviru obrazovanja, imamo velike projekte u infrastrukturi, projekte u oblasti sporta. Želimo da preformulišemo i da promovišemo novu socijalnu politiku, odnosno nove mere koje će, verujem, olakšati, odnosno ulepšati život mnogim našim građanima. I ta konferencija bi trebala da bude početak merenja onoga što ćemo uraditi u naredne 3 godine. Verujte, milijarde su u pitanju što se tiče novca, a mnoge lepe stvari za grad Pirot. Kažem, 20 najvažnijih projekata koji se realizuju i koji će biti realizovani. I zaista ovom prilikom pozivam vas, sve medije i sve one koji gledaju vaš program da prate to i da krenu da bukvalno mere vreme kada će sve to biti realizovano. Ja, možemo upravo sa ovom informacijom da zaokružimo razgovor. Hvala Miloše na ovim informacijama, naravno pratimo sve ono što je aktuelno i samo na kraju ovog razgovora da se dotaknemo one teme u nekoliko rečenica, verujem da će vrlo brzo da se uključi ekipa sa terena, a to su mere energetske sanacije. Videli smo se upravo na tom događaju i ono što je negde dobra vest i novina u sklopu novog konkursa je upravo što će biti sagledane i socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Želite da pomognete zajedno sa državom i toj kategoriji da se uslovi budu, u stvari sada je negde u toku i definisanje tih uslova, što da budu što liberalniji, što jednostavniji i da u stvari ti nameti budu za tu kategoriju što manji. Tako, što se tiče socijalno ugroženih građana, prvo da vas podsjetim da grad Pirot na razne načine pomože te kategorije ljudi, pa čak i u infrastrukturi. Sa druge strane, sarađujemo sa mnogim partnerima gde se socijalno ugroženim ljudima zamenjuje krovovi, izolacija, stolarija, pomaže im se u preduzetništvu. To ćemo da nastavimo da radimo. Što se tiče energetske efikasnosti, zaista smatram da je to jedan od najboljih poteza koje zaista realizujemo u oblasti zaštite životne sredine. Ja sam prošli dan rekao kod vas, to je win-win situacija gdje zaista troši se manje energija, životna sredina je čistija, računi za struju i za toplotnu energiju su manji, a grad je zaista lepši. I to mi zajedno sa našim građanima realizujemo već nekoliko godina i planiramo da nastavimo da realizujemo, što je veći obuhvat
ljudi, to je bolje, što više kategorije ljudi, to je bolje za sve nas. Hvala Miloše na ovim informacijama. Kada se već dotakao smo tog novog konkursa, najrealnije je da on bude raspisan u prvoj polovini juna, a već u narednih 10 dana, kao što je rekao i Bojan Ivković juče u uključenju, bit će definisani precizni uslovi upravo za kategoriju koju smo napomenuli, a to je socijalna ugrožena kategorija stanovništva. Hvala još jednom i mnogo uspeha u radu. I u narednim minutima o infrastrukturi. Gradska uprava za redovno održavanje puteva u gradu i selima ove godine izdvojila je rekordnih 125 miliona dinara. Javno preduzeće za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta očekuje do kraja godine dosta posla, ističe direktor Slaviša Svilarov. U toku je dakle sređivanje dokumentacije, donošenje odluke, dodeli ugovora, potpisivanje ugovora i očekujemo da sa tim aktivnostima krenemo negde oko 20. 25. maja. Tu imamo zaista dosta aktivnosti i u selima i u gradu. Na mnogo lokacija će slediti zamena vodovodne mreže od strane javnog preduzeća Vodovod, tako da i njih moramo tu da sačekamo, da tu dinamiku negde razvučemo do kraja godine, ali kažem, iz tog programa očekuje nas zaista dosta posla. Ja sam i prošlog puta pomenuo da je gradska uprava za te namene opredelila rekordan iznos od 125 miliona dinara samo za to redovno održavanje, a pomenuli ste i nekategorisane puteve, i ta nabavka je u toku i bilo je otvaranje ponuda, isto se očekuje završetak te papirologije i takođe negde u drugoj polovini maja početak i tih radova. Povodom obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine, 5. juna regionalna deponija u saradnji sa gradom Pirotom tradicionalno objavljuje nagradni eko konkurs. Namenjen je deci predškolskih ustanova i učenicima osnovnih i srednjih škola sa teritorije Pirotskog okruga. Cilj konkursa je podizanje ekološke svesti kod deci, upoznavanje sa pravilnim odlaganjem otpada i upotrebom iskorišćene ambalaže. Konkurs traje do 31. maja. Svečana dodela nagrade i obeležavanje Svetskog dana zaštite životne sredine biće 5. juna, u 12 sati u parku Tvrđave Kale. Naredne minute posvećujemo obrazovanju, tačnije uspesima pirotskih đaka. Ovoga puta govorimo o uspesima učenika mlekarske škole. Oni su prethodnih meseci ostvarili odlične rezultate na brojnim takmičenjima. O ovoj temi koleginica Vanja Mijalkova ovog prepodneva razgovarala je sa Nenadom Đorđevićem, direktorom škole, mlekarske škole Dr. Obrem Pejica, domom učenika. Javljamo se iz mlekarske škole sa domom učenika Dr. Obrem Pejić u Pirotu. Puno nagrada, puno učešća na takmičenjima i učenici mlekarske škole sa svojim mentorima i profesorima zaista su osvetlali obraz i ove škole, ali i samog grada Pirota, kako na takmičenjima u Srbiji, tako i u inostranstvu. Moj prvi sagovornik ovog jutra je direktor mlekarske škole Nenad Đorđević. Direktore, najpre sve čestitke i evo da čujemo kako ste vi zadovoljni. Puno je bilo od Plovdiva do Prokuplja, između ostalih i do Mijada i sve ono drugo što smo mi donekle i kroz same vesti najavljivali i pričali o tome. Evo, vaš neki sveobuhvatni utisak. Da, ništa, hvala na pozivu za učešće u vašoj emisiji. Možemo reći da mlekarska škola je zaista puno u nekim proletnim mesecima učestvuje na svim takmičenjima, sajmovima. Ove godine to je bilo jako beričetno. Izvinite, zaista imam podijeljen malo poduži spisak gdje ne najavimo sve aktivnosti koje smo imali u ova dva meseca, u aprilu i maju, tako da sve je počelo otprilike 12. aprila, gdje su bili pekarski dani u Aleksincu, zaista jedno visoko drugo mesto za našu učenicu pekarku 3. razreda Isidoru Mijić. Zatim su to bile kulturno-umetničke domijade u Knjaževcu 13. aprila, prvo mesto umetnička fotografija Viktora Aleksić, stanar doma. Zatim sportska regionalna domijada u Zaječaru, 20. aprila imamo 3. mesto u stolnom tenisu, učenik tehničke škole Pavle Lilić. Zatim smo zaista bili impozantni s time što smo učestvovali na generalnoj skupštini Evropskog udruženja za unapređenje znanja u industriji mleka, koje je održano na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu od 22. do 24. aprila. Na kraju došlo je i inostrano takmičenje gde već 4 godine unazad učestvujemo, to je TF Fest u Plovdivu od 24. do 26. Naša kompanija osvojila je prvo mesto kao najaktivnija inostrana kompanija, Rehabilitacioni centar Sunce.
Zatim smo imali jednu značajnu donaciju firme iz Čačka, odnosno Preljine kod Čačka, to je Sirela. 6. maja potpisan je ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Zatim je u školi bila organizovana kroz niz manifestacija i nedelje sećanja, odnosno nedelje zajedništva, gde smo imali jednu radionicu, lepu toleranciju u društvu. Zatim smo imali izbor najtolerantnijeg učenika, imali smo i niz aktivnosti kroz učenički parlament. Već na kraju 10. maja bila je pogačijada u Prokuplju, gde je naša učenica drugog razreda osvojila drugo mesto. I naravno, valja napomenuti da su naši učenici već sada i u Portugaliji, u Bragi, na dvonedeljnim aktivnostima u okviru Erasmus projekata, gde već krenuli su uveliko da rešavaju svoje aktivnosti. I kao nagrada za najbolje učenike već u ponedeljak putujemo u Novi Sad na Međunarodni poljoprivredni sajam. Šta je ono što je bio najveći motiv i samim profesorima, ali i učenicima mlekarske škole? Naravno, najveći motiv svima i najveći benefit svega toga je puno putovanja koje zaista obeležava kako samo mlekarsku školu u niz godina za nama, druženje, osmesi mladih ljudi, a najviše su oni usavršavali koji su išli u inostranstvo, radili na usavršavanju jezika, upoznavanje. Zaista u Plovdivu je bilo 8 različitih zemalja, da zaista puno dečijih osmeha su garant jednog uspeha i uspešnih takmičenja, da kažem, i za nas. Puno sreće u daljem radu. Hvala. A sada kada govorimo o Plovdivu, moj sledeći sagovornik je profesor Saša Rangelov. Govorimo o tome kako je bilo, on je mentor učenici, jel tako? Profesore, hvala vam na vremenu, evo da čujemo kako ste se proveli u Plovdivu, doneli ste medalju i predstavili ste zaista i mlekarsku školu i Pirot na pravi način. Tako je, slažem se u potpunosti sa vama. Mlekarska škola tradicionalno učestvuje na sajmu virtualnih učeničkih kompanija u Plovdivu, naime još od 2018. godine i možemo da se pohvalimo da je ovo treća nagrada za našu školu, odnosno za različite virtualne učeničke kompanije. Ove godine smo dobili nagradu kao najaktivnija inostrana učenička kompanija. Nagrada dobija na značaju jer je bilo učesnika iz 9 zemalja, a ukupno je bilo 13 inostranih kompanija. Mi smo jedina inostrana kompanija koja je dobila, ovako, usuđujem se reći, prestižnu nagradu. Koliko učenika iz Pirota je bilo i ko je dobio nagradu? Tako je, naša škola je učestvovala sa 2 virtualne kompanije, naša rehabilitacioni centar Sunce u sastavu Jovana Tričković, Luka Jovanović i Lana Vanić i učestvovali smo sa još jednom kompanijom, Pekara Tradicija, sa učenicima Isidora Mijić i Bojana Rade, a njihov mentor je bio Radosav Pejčić i pored naše škole učestvovala je i ekonomska škola. Hvala najlepše na ovom razgovoru. A sada da čujemo i učenicu koja je upravo na najbolji način sa rehabilitacijunim centrom predstavila školu i grad, mi prezime, kako beš? Jovana Trišković. Jovana, evo, sve čestitke najpre, da čujemo koliko je vremena trebalo da se pripremiš za ovo takmičenje i kako je tebi bilo? Pa, mi smo se prijavili u oktobru, novembru i sve smo trebali da završimo do maja. Međutim, mi nismo krenuli odmah da radimo, tek posle nove godine smo krenuli sa pripremama, to je februar. Mart, tako da nam je trebalo otprilike 2-3 meseca, nije nam trebalo ništa, nešto mnogo vremena. I mislim da je to zato što ja i moji drugari još nismo nikad bili na tom festivalu, ne znamo kako se to odvio, ovo je nama bio prvi put da smo otišli tamo. I mislim za prvi put kako smo otišli dobili smo nagradu, tako da smo se odlično snašli. Šta podrazumeva sama ova, sam projekat koji ste radili? Pa taj projekat podrazumeva virtualnu kompaniju koju napravi grupa učenika i ceo sajam je napravljen na principu, da kažem, virtualne pijace. Svi štandovi rade na principu prodaje i kupovine. Gde god da odete možete da kupite neki proizvod ili neku uslugu i kogod da dođe kod nas mi možemo da mu prodamo neki proizvod ili uslugu, zavisi čime se naša kompanija bavi. I to je ceo princip toga da bi se učenici upoznavali međusobno, da je mogli da se socijalizuju na taj način. Da li je ovo primenjivo u praksi? Pa mislim da jeste, da. Nešto dalje od planova u narednom periodu? Pa u narednom periodu planiramo opet sledeće godine da idemo na Plovdiv ja i moji prijatelji, ali ovog puta mislim da ćemo da idemo opet sa novom kompanijom, da vidimo opet šta možemo da uradimo. Bravo, čestitke još jednom i hvala na vremenu. Hvala puno.
A moja sledeća sagovornica je Milica Golubović, ona je osvojila drugo mesto na Pogačijadi 2024 u Prokuplju. Milice, hvala na vremenu, evo da čujemo kako je tebi bilo i sve čestitke. Pa super je bilo, lepo smo se proveli i bilo je sve u svemu super. Drugo mesto za Pogaču, koliko je bilo zahtevno i kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija je baš bila jaka, ali snašli smo se, tako da, pa sam srećna što sam osvojila drugo mesto, nije baš bilo lako, ali tako. Jeste imali priliku da probate i one druge pogače i neke druge džakonije koje su bile tamo? Pa, imali smo prilike da probamo, sve je super bilo i nadamo se sledeće godine još bolje da će da bude. Znanje stičeš u škole, a da li i kući eventualno vežbaš? Ovo nije mala stvar, drugo mesto za Pogaču, to nije baš karakteristično. Naravno da za ove mlađe generacije, znači one starije bake i mame, one starije da kažu, pa ovi mladi sad ništa ne znaju da spreme, ipak vi znate. Pa uglavnom sve u školi radimo, u kući sam vežbala, ali znanje sam stekla u školi. Po čemu je to bila tvoja pogača jedna od najboljih? Pa, iskreno sad. Jer to bio sastav ili eventualno kako si je aranžirala? Kako sam aranžirala. U kom je obliku bila? Kao sunce. Hvala ti najlepše na ovom razgovoru. Ništa. Poštovani gledalci, toliko za sada iz Mlekarske škole u Pirotu. I u nastavku o školstvu, naime u osnovnoj školi 8. septembar u protekla dva dana organizovana je tradicionalna manifestacija Šarenijada, reč je o dečijem vašaru koji je organizovan nešto drugačije nego prethodnih godina, svaki dan imao je svoje tematske celine. Pogledajte šta smo danas zabeležili. Sve je šareno u protekla dva dana u osnovnoj školi 8. septembar. Tradicionalni dečiji školski vašar za razliku od prethodnih godina trajao je dva dana, svaki dan bio je posvećen konkretnoj temi i vrednostima koje promoviše, kaže za televiziju Pirot Aleksandra Kostić, zamenica direktora ove škole. Škola već, možemo slobodno reći, ima svoj tradicionalni vašar Šarenijadu. Ova Šarenijada je različita u odnosu na prethodne iz razloga što smo hteli da ova dva dana trajanja Šarenijade posvetimo danima demokratske kulture i danima porodice. Kao mentor škola u projektu Kvalitetno obrazovanje za sve, naš tim je želeo da istakne vrednosti koje su, nažalost, malo zaboravljene, da tako kažem, a to su tolerancija, empatija, negovanje različitosti i poštovanje različitosti. Tako da je jučerašnji dan posvećen tome, imali smo manju neku priredbu, forum teatar i radionicu sa školama kojima smo mentori, to su gimnazija, škola mladosti i ekonomska škola. Današnji dan je posvećen danima porodice, zato što nam je jako važno da istaknemo da je porodica stub društva i da bez porodice ovo društvo ne može da funkcioniše. Roditelji su to rado prihvatili i odazvali se našem pozivu, jer naša škola radi kao tim. Štandovi puni boja, različitih džakonija i rukotvorina. Danas prodajemo na ovom štandu potkovice, zvonca, ukrasne pečurke, neke biljke. I kako ide prodaja? Pa dobro. Zašto se tebi sviđa ovogodišnja Šarenijada? Čini se da je malo drugačije nego prethodno. Pa da, ima puno lepih štandova i sve je šareno. Deca nasmejana, vedra, kreativna. Meni se sviđa zato što smo se potrudili da napravimo i da pomognemo školama, da podržimo škole i zato što ima raznih zanimljivih štandova sa puno stvari i svaki je drugačiji i poseban. Šarenijadu je zaokružio lep koncert hora škole u kom su uživali svi posetioci ove lepe i tradicionalne manifestacije po kojoj je 8. septembar prepoznatljiv. Thank you.
U narednim minutima o kulturi pričamo i posljednjih dana intenzivno o onim programima koje realizuje Narodno pozorište u sklopu obeležavanja dva velika jubileja, veliko interesovanje za musical Neki to vole vruće u izvođenju ansambla Narodnog pozorišta Niš. Predstava je zakazana za 30. maj, cena karte je 1500 dinara. Ulaznice mogu da se kupe od ponedjeljka do petka u prostorijama pozorišta, mogu i da se rezervišu na njihov broj telefona, ali pogledajte insert iz musicala i obraćanje jedne od glumica Dragane Mićalović. Dragi moji Piroćanci, veliko mi je zadovoljstvo, velika mi je čast, velika mi je radost i sreća što ćemo se videti kod vas u Pirotu u pozorištu 30. maja od 19.30 sa našom predstavom Neki to vole vruće. Dođite da uživate u muzici, u plesu, dođite da se zabavite, da se smete u divnoj komediji. Ja jedva čekam, a jedva čekaju moje kolege. Ljubim vas puno i vidimo se brzo. I za sam kraj hronike najavljujem još jedan lep događaj, a to je finiš nagradnog konkursa, nagradnog fotokonkursa Muzeja Ponišavlja Ne briga o kulturnom nasljeđu. Muzej Ponišavlja sutra u Donžon Kuli Pirotske tvrđave otvara izložbu najboljih fotografija po oceni žirija izabranih u okviru ovogodišnjih konkursa. Autorima najboljih fotografija biće uručene i prigodne nagrade. Postavku čini 20 najboljih radova po oceni žirija. A na ovogodišnji konkurs pristiglo je 100 fotografija, 18 autora. Otvaranje izložbe je u 14 sati. I upravo vam najavom zaokružujemo današnje druženje u Hronici okruga na dlanu. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Nove vesti, novi gosti, nove zanimljivosti i aktuelnosti. Prijatno.